imali smo što se tiče pre svega lovstva veliku svetsku izložbu trofeja u Budimpešti, gde je naše lovačko udruženje učestvovalo sa svojim trofejima. Imali smo izloženih 11 trofeja, 5 trofeja srneće divljači, 5 divljeg vepra i jednu šakala. To su sve trofeje koji su u zlatu, tako da je naše lovačko udruženje Pirotsko, kao i cela Srbija, imala izložene trofeje u Budimpešti. Takođe mogu reći da smo sada u prošloj suboti 30. oktobra imali proslavu velikog jubileja Lovačkog saveza Srbije, 125 godina postojanja, i mogu vam reći da ćemo i u narednoj godini imati veliki jubilej Lovačkog udruženja Ponišavlje Pirot, takođe 125 godina postojanja. To su neke aktivnosti koje su sada planirane, vezane oko toga. Imamo pre svega sada u zimskoj periodu zadatak da vršimo prihranu divljači, zavisno od toga kakva će zima biti, i to u smislu jarebice i takođe srneće divljači, kao i kod divih svinja, vršimo obavezno prihranu u toku zimskog perioda kako bi ova divljač mogla da prezimi i da što bolje, znači, kondiciji da čeka proleće, gde se pre svega, znači, očekuju mladi kod svih ovih vrsta divljači.